Carska bašta uspešno primenjuje zatvoreni krug poslovanja od početka proizvodnje do krajnje prodaje. Proizvode najviše povrća, ali im je glavni proizvod šargarepa, koju proizvodi 7 proizvođača na više od 100 hektara. Carska bašta ima siguran plasman. Mi ne samo uradimo ugovor sa proizvođačem i posle ostavimo ga da radi samog, nego ove godine, od početka ove godine, Carska bašta kompletnu logistiku daje proizvođačima, tako i u prodaji, tako i u proizvodnji. I tako i organizujemo proizvodnju svake godine povrća. Trenutno, što treba znati, u celokupnu kooperaciju Carske bašte ima oko 100 hektara korenastog povrća. Većinom je šargarepa, to je naš ključni faktor i naš brend će da bude. Imamo još peršuna, jedno 10 hektara, i sledeće godine ćemo imati pašternaka isto. Koliki su prinosi? A trenutno, ovako, mi smo ovde očekivali oko 70-80 tona po hektaru bruto. Mi smo to i ostvarili. Od toga oko 50 tona, 60 je prva klasa. Znači oko 15-20 tona je za drugu klasu. To nose ovi stočari, prerada i generalno šargarepa je artikal što može da se koristi u svakom segmentu. I svaka kuhinja ima šargarepu na recepturi. Carska bašta je uspela da proda kompletan rod. Cena osciluje, što utiče na kompletne planove i isplativost. Mi sa proizvodnjom, sa pranjem, pakovanjem i sa trgovačkim lancama Gomexom zatvorili smo jedan krug. Jako lepo sarađujemo i mogu reći da ovo je jedan primer kako treba da poslujemo udruženo, jer sami jako teško da ovoj hiperprodukciji na globalno tržište budemo prisutni. Bez problema možemo da idemo na evropsko tržište i mi garantujemo za naše proizvode da to su zdrave i nema ostataka pesticida. Ta cena ponekad nas ubije. Jedna smo preživjavali, bukvalno smo radili za semenske kuće, za đubrivo, za hemiju, za sve ostalo, samo mi nismo imali zaradu. I tu malo smo i mi krivi proizvođači, jer generalno mora cela, jednom trenutku mora cela Srbija i da se udruže generalno, regionalno, i da kažemo da je cena proizvoda to. I to zna se koliko se troši u Srbiji. Kompletna šargarepa se pere najmodernijom linijom za pranje i pakovanje korenastog povrća. Kompletan rod je vrhunskog kvaliteta i može se prodati svima u svetu. Sam tok obrade mrkve ide tako što pristiže sa njive, dolazi u boksevima, drvenim boksevima, tu se ubacuje viljuškarem u bazen sa vodom, to je prvo pranje, zatim dalje ide na klasiranje, pa hlađenje i lagerovanje, pakovanje i lagerovanje same mrkve. Koji standardi postoje ovde, koji se primenjuju, koliko dugo? Carska bašta ima tri standarda i to je, da kažem, naša prednost. Sva tri standarda primenjujemo, ISO standard, HACCP i Global GAP. Ono što dobijemo poštovanjem ovih standarda je da možemo da garantujemo da je naš proizvod zdravstveno bezbedan, da prilikom rada poštujemo zaštitu životne okoline, zaštitu čoveka na radu i, znači, proizvodimo proizvod koji možemo bez problema da izvozimo na evropsko tržište. Carska bašta je uspela da postigne značajno veće prinose u odnosu na ostale proizvođače u Srbiji. Ako gledamo prosek cele Srbije, oko 22-25 tone bruto, to je katastrofa. Naprimjer, ako gledamo prošlu godinu Carske baštede, mi smo imali prve klase oko 35-40 tona. To je na granici prihvatljivosti. Ove godine smo uspeli da podignemo na 50-60 prve klase i to je već ono što da možemo da kažemo da možemo da idemo i da gledamo put ka Evropi. Koliko stranci imaju prinose? Stranci mnogo više imaju. Naprimjer, kad sam ja bio u Belgiji, kad sam pitao jednog Belgijanca tamo, oni oko 90 bruto tona do 120 imaju po hektaru. Carska bašta 30% proizvoda plasira na lokalno tržište, a 70% izvozi u susedne zemlje.